zato što sam dobar. E pa više neću da budem dobar i reagovat ću uvek burno kad me neko vara od danas. Evo gufička neprevaziđena. Aj ljudi, nek smo živi, zdravi i ko šta nema, nek si nabavi. Živeli. Voda vrije za mušterije. Baš fino uživam. Slušam ptičice. Super mi je. Paknovi, evo ga pakan. I sad ja stisnem ručnu. I ono ga tepa. Tup, tup, tup. Razumete, koči. Kad se vozimo, sve je tako dobro kad se vozimo. I ne žurimo, nigde samo kružimo. Ma tako nam je dobro kad se vozimo. Gde ste ljudi, znači nešto sam raspevan, a nisam dobro raspoložen, pravo da vam kažem. Znači u poslednje vreme me svi varaju. Sve neke prevare ljudi, znači niko nije pošten i moralan ovih dana i u ovim teškim vremenima, ako me razumete. E, ja sam pošten i dobar sam dečko, razumeš? I sad idem da kupim neki delovi, razumete? Znači, da nisam dobar, možda bih ukrao. Jer sad, na primjer, ima ti loši ljudi, oni ne kupuju delove, oni ih kradu. A ja nisam jedan od tih. Ja idem da kupim delove za BMW E30, 1.8, M10, šta je još, brad? Coupe, Schieber, svašta nešto, znači 300 oznaka ima ljudi. Idemo, polako se spremamo, on je na farbanju, ko nije odgledao, neka odgleda prethodni videi. Zato jer što da ih ne odgleda, zato jer su oni tu za gledanje ljudi. Tako da gledajte ih i budite srećni dok ih gledate. Da ljudi, prevaren sam u poslednje vreme, znači mnogo. Al baš mnogo, varaju me majstori, varaju me, ma svako neko me vara i pljačka ljudi, a ja na to ne reagujem, zato što sam dobar. E pa više neću da budem dobar i reagovat ću uvek burno kad me neko vara od danas, zato što sam video, brate, da ja nemam nikakvu vajdu od tobe. Sve je okej, ali što neko da me vara i da me pravi na budalu, primjer vam daje. Bilo kuda, fićom svuda, idemo s fiću, kupujem delovi. Nešto sam već uzeo, kad se vratim kući ću to da vam pokažem, a sada vidite šta ću da uzmem. Evo smo u gradu Leskovcu, ljudi, stigli smo, brze ulice, brze i mi. Ovo je sedište, mi sve ide u rikvrc, ali ne vas. Stigli smo na destinaciju. Evo gufička neprevaziđena. Evo gi kese, kući će da bude unboxing. Via trsiv trave, razmandali se s ove čuda, brate. Haos, gledaj ti šta je ovo. Gledaj ti šta mlate, možda i mene mlatne, brat. Nije ovo u redu. Če kosim, da li si normalni? Sad zastajem, ne mogu ni da vozim, ljudi. Kupio sam si delovi, evegi, oni tu kuliraju. Ja isto kuliram, ono moje. Vraćam se kući i da vam ih prezentujem. I sokče sam si kupio. Aj ljudi, nek smo živi, zdravi i ko šta nema, nek si nabavi. Živeli. Idemo sad da napravim kafu i na unboxing, ljudi. Gubembara parkirana. Pazi priču, kafa, turska. Evo, voda vrije, vrije. Voda vrije za mušterije. Oh. Relaksacija. Malo da vidite mene kako uživam, a ne samo kako čukam nešto. Baš fino uživam. Slušam ptičice. Super mi je.
kafa je popijena, znači sad sam relaksiran i mogu da vam prezentujem delovi. Znači, pazi priču. Prvo idemo, Max Gear, nije plaćena reklamacija, ali platite mi, platite. Max Gear Lile. Slušaj priču, ej. Ima priču, razumeš me, znači pazi ti to. Max Gear, ovo ono, znači paknovi ljudi, novi paknovi, da mogu da kočim, razumeš me, znači da kočimo, njiće odložimo, niste videli. Max Gear, ja mislim da nije loša marka, pravo da vam kažem. Onda imamo pumpica Boschova za gorivo. Pazi priču. Znači, ima i ove više. Ove zebancije. Tu ulazi gorivo, ona vuče gorivo. Znači, vuče i vuče. To je najbolja marka, najskuplja. Onda, braćo, šta imamo dalje? Sad će vidite šta je ovo i veliki paket. Neki knajp, što kažu Englezi. Ujebe. Aj, ne, ali se može tako. Evo ga, dobro. Ono moje. A? Slušaj. Ima priču, ima priču. Vidite, znači ovdje ulaze paknovi, evo ga pakn. I sad, ja stisnem ručnu. I ono ga tepa, tup, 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 razumete, koči. Znači, novi Doboši, novi paknovi ljudi, ima to da bude, što bi rekao ne, Dragojlo, jebalo vek. Dobro, idemo dalje. Brate, znači kad su kočnice nove, jer bezbednost je na prvom mestu, bezbednost u sam obraćaju. Tako da bez kočnice, ljudi, nemoj da idete. Onda sam uzeo amortizerče za haubu, da ne stavljam drvo, razumeš ime. To je to amortizerče. Semenim na radilicu, njega će promenimo, to jest ne znam promenimo, skinuo sam ga. Ali tek sad mi je stigao, znači semening radilice iz uvoza je došao negdje iz inostranstva. Da mi ne bi curilo ulje, svećice. Svećice, a kablovi sam naručio iz uvoz, pravo da vam kažem. Znači kablovi ću čekam nedelju dana, ali to čisto vidite, NGK. Znači svećica NGK, 4 komada, nove sam uzeo. Jer šta da vam kažem, može mi se, luksus. Idemo dalje, ovo je... E, uzeo sam sprej za plastike, ljudi. E, sad! Najveća stavka i najskuplja. Evo, vidite, na kutiju piše Perović. Znači, to znači da je to za mene. Sad ćemo vidimo šta je. Imaš i nož neki, kamermane? Nema. Pa što ne nosiš nož? Šta, na primjer... Napadnete vuk. Uzmi pakan bez, pakan veseči. Pa da iskršim pakan. I nisam isto čekao iz uvoz. Sve iz uvoz naručujem, ljudi. Ja sam uvoznik. Evo me, lepili ga na tri strane. Na četiri strane, ljudi. Ljudi moji. Evo ga, visko ventilatora, ljudi. Za visko mi je bilo mnogo nezgodno. Zato što, gledaj sad. Evo ga, ovaj je sad tri... Sa tri šlafa, vidite, a ima sa četiri. Sad, mnogo je različito, valjda taj sa četiri se uklapa na E36, na E34 i na E30. A ovaj sam našao pod E36 samo da se vodi ovaj sa tri šlafa. Ali meni propeler onaj, brate mi je sa tri šlafa. Znači ja bi trebalo da kupim i propeler i ovo ako nije baš od njega. Ali meni se to uklapa i na hladnjak i na sve, tako da ću mu staviti ovaj što mu je bio, razumeš? Ali vidite, ovo kreće se, znači, bije nema više, nemoj cvili, brate, dere se, razumete li me? Evo, ljudi, vidite, ova malo izbledela, a gledaj šta ispada, brate, ispada moderno. Još samo onaj semening,
Motor čeka, rupka čeka, ček samo da ga prebrišemo. Ljudi moji, to je to što se toga tiče, znači videli ste, uzeo sam, svi kaži ga, najneophodniji delovi. Samo mi je ostalo da uzmem tablu sa obrta i to treba uzem tamo u Smederevo, to će vidite u naredni videi, razumeš ime. To mora uznem branici da nađem i mora da nađem ljudi, ko zove ono čudo, felne mora nađem, znači neke ve, ko ve, vidiš, samo što meni trebaju sa 4 šrafa, prijatelji, znači jer BMW kocka se vozi, kapirate, znači nije šala, nije zebancija, pravo da vam kažem. Tako da basite like, share i subscribe, podržavajte tamo, pa se gledamo u naredni video, čao.